300.000 dinara koliko je prikupljeno od ulaznica na humanitarnom koncertu Nevernih beba biće uplaćeno na račun grada koji je predviđen za prikupljanje sredstava za obnovu područja pogođenih poplavama i klizištima u Valjevskom kraju. U Centru za kulturu koji je bio organizator zadovoljni su kako je sve proteklo. Skupljeno je 300.000 dinara i to su po meni vrlo ozbiljne pare. Drago mi je iznad svega što ćemo taj novac uputiti u pravom smeru. Mi ćemo do kraja nedelje ta sredstva prebaciti i podeliti svima vama kopije uplatnica tako da imate i dokaz ovoga o čemu mi pričamo. U ime grada grupi Neverne bebe zahvalio se Aleksandar Vujić Subotić, načelnik Gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove, istakavši pozitivan primjer lokal patriotizma grupe koja je potekla iz Valjeva. Ovaj vaš doprinos je nemerljiv, za nas izuzetno značajan i hvala vam na tome još jednom. Grad Valjevo je u vidu ovog humanitarnog koncerta i u razgovoru sa Milanom došlo na ideju da se ovakav koncert napravi jednostavno i na ovakav način da pokušamo da prikupimo neka sredstva koja će poslužiti za pomoć i obnovu postradalima u ovoj poplavi. Tako da mi smo dali sve od sebe da u tehničkom i organizacionom smislu i preko Centra za kulturu i preko angažovanja ljudi iz samoga grada damo sve od sebe da ovaj koncert protekne u najboljem redu. 300.000 dinara nije mali novac, ali još značajnija činjenica da je iskazana solidarnost i želja i potreba da se pomogne, rekao je Milan Đurđević, frontmen grupe Neverne bebe, i izrazio zahvalnost svima koji su kupili kartu i bili na koncertu. 500 dinara nije mali novac, Valjevo ima dve neke anegdote koje su mi se desile u kompletnom tom ludilu oko koncerta kad smo se organizovali i radili. Naravno, bilo je poteškoće ovakvih i onakvih. Sat vremena pre koncerta sedim u ovoj kući i treba da krenem, i prelazi komšinica moja i kaže: ja se spremate za koncert? Rekao: da. Evo, ovi dvoje mojih plaču gore, ali ja nemam para da im dam za karte. Znači, ja objektivne stvari razumem i potpuno mi je jasno da neki ljudi su bili uskraćeni da budu tu to večer jer nisu imali novca i izvinjavam se zbog cene od 500 dinara, ali jednostavno cena od 500 dinara je bila jedini način da nekom pomognemo i da pokušamo da stvarno realno skupimo neki novac, jer ovde nije bila nikakva lična promocija u pitanju, nego jednostavno potreba da skupimo što više i da nekim ljudima realno pomognemo. Druga situacija mi se desila dan posle koncerta kad su neki moji prijatelji koje znam 25 godina rekli: ja znaš, ja ih pitam što niste bili svi na koncertu, pa znaš, kad bude neko drugi organizovan, onda ćemo doći. To je bilo nešto zastrašujuće i najodvratnije što sam mogao da čujem, pogotovo što su mi to rekli ljudi koji su moji prijatelji, koji su trebali da imaju svest da ovo nije bila politička manifestacija, ovo je bila humanitarna manifestacija na nivou celog grada i da smo svi trebali da se ujedinimo. Sve dok se budemo delili po tom pitanju ko je, šta, gde, kome pripada, mislim da nećemo jedan korak moći da napravimo u bilo kom smeru. Jer ako ne možemo da prepoznamo da u trenutku kad je neko potrebna pomoć da mu pružimo ruku, a ne da ga pitamo: a čekaj, a za koga glasaš, za koga navijaš, a ko si, u stvari kako se zoveš, koje si, mislim, to su sve budalaštine. Ja bih volio da ovo bude poslednji taj neki moment kad ćemo da se dozovemo pameti, da se okrenemo stvarno nekim suštinskim stvarima naših života, da ako je nekom potrebna pomoć ili ako neko dete nema, mislim, krov nad glavom, da je posljednja stvar o kojoj treba da razmišljamo ko, šta, kako i gde i kako se zove i koje su mu performanse. Đurđević je dodao da će medijima biti dostavljene kopije uplatnica sa tačnim iznosima kako bi javnost bila uključena i kako bi se znalo gde je i za šta potrošen novac. Nevernim bebama ovo je bio sedmi humanitarni koncert koji su održali u Valjevu za proteklih 12 godina, a Đurđević kaže da će se odazvati na sve takve akcije koje u buduće budu organizovane.